Sad je lako da zamislimo i kako će biti u Dadovu 29. Ma jeste, nego pitam se da li oni uče pored ovog sveg sporta. Pa nest, profesorka. Videli smo, da, profesorka Pa uče. ajde odmah da čujemo odgovor. Kad su probe malo, moram. Malo uče kad su probe. Kad su probe, malo uče, ne mogu da stignu sve. Idu na treninge. Aleksija i sad moramo da se vraćamo po njegovu opremu. Dunja također uveć ide na trening. Ovi koji su ovdje nastupali su došli sa treninga. Tako da ove nedelje ne. Vidio sam ples, vidio sam gimnastiku, vidio sam šta još, balet, delovi kao balet. Pa imate i karatiste. I karate, da. Da, karatisti koji su čak vrlo visoko kotirani. Nadamo se da će biti ovdje Ljuboja je evropski prvak. Znači oni su jako dobri sportisti, ali također vrlo... I učenici i humani ljudi. Dobri ljudi. To je najvažnije u predstavi koju ćemo gledati. Zamislite, ali da se vratimo mi malo, profesorka, na prošlu godinu. Evo, mi smo rekli danas u Šarenici, družimo se sa vama i volimo kad imate ovakve akcije gde u stvari nekako svi saznajemo iznova tu najvažniju poruku da se školuju za dobre ljude, pre svega. A potom će doći petice i odlični uspesi. Pa ja mislim da je najvažnije zadatak nas kao profesora i nastavnika u osnovnim školama. Važno je šta će deca znati, ali je mnogo važnije kakvi će ljudi postati. I možda ovom našom akcijom koja je mala, mi imamo 2 predstave u Malenom Dadovu, pokrenuli smo jedan talas, mogu da kažem, dobrote i humanosti koji je, mogu da kažem, zatalasao ceo Beograd. Mi na grudima nosimo bedževe, znači pored predstave mi smo štampali i bedževe koje prodajemo po beogradskim školama, a sav prilog koji skupili smo već dosta, namenjen je za oporavak Tatjane Stevanović, profesorke koja je ranjena u masakru u Ribnikaru. Eto, ja mislim da je to jedna divna stvar. Simbolično, ovo je jedan brod na bedžu. Jeste. I svi smo na istom brodu kad je reč o drugarstvu, humanosti, toleranciji, da se pomogne kad je podrška najpotrebnija. Jesu li to najvažnije poruke? Ja mislim da jesu. Ovo je brod koji treba da nas povede u neki bolji, možda humaniji svet, da otvorimo oči, da okrenemo, mogu da kažem, i srce i dušu drugima, da pružimo ruku kada je to potrebno, da ne zaboravljamo one, znate, sve će to narod pozlatiti, to je nekako za naš narod vrlo tipično, ali Tatjani u ovom trenutku mislim da treba ne samo finansijska pomoć, nego jednostavno da skrenemo pažnju da nije samo u svemu što se dogodi. Hvala vam na tome što to radite. Čestitam u školsku slavu. Hvala. Između ostalog. I da vam kažem da za vašu akciju znam mnogo srednjoškolaca iz drugih škola. I, na primjer, imali smo klinice iz osnovne škole Sveti Sava, a u srednjoj školi Sveti Sava znaju za vašu akciju, podržavaju u gimnaziji. Tako je. Skupljali su paketiće, sad su skupljali za bebe koje su ostavljene, skupljali su neku hranu i tako dalje, ali kažu da je vaš gest ipak iznad svega toga. Mnogi poznati su vas također podržali. Jeste, pa u ovoj akciji podrška nam je glumica Milena Vasić, koja je, mogu da kažem, velika podrška i roditeljima iz Ribnikara i ona, ja se nadam da će stići da dođe na predstavi na taj način da podrži, eto što da ne, buduće možda i kolege. Kad smo kod kolega, ajde sad da te čuju. Kako Od ste jedan. Koja si kolege, godina? ti i moj kolega? 2600. Ma ne 2600, koje si godine u školi? 3. godine. Sretio si se. 49 broj patike cipela. 46. 46 samo, podelio Boga mi veće. I treniraš, rekao bih, hokej na ledu. Košarku. Vi ste, kako se sjećate, 2021. kad ste prenosili za evropsko prvenstvo. Da, kad ste prenosili za evropsko prvenstvo kvalifikacije Srbije, kad ste pomenuli ekipu mladosti iz Čačka, kako ima jednu sjajnu generaciju. Evo ja sam. Evo ga taj, bravo. Znači, mladost i Čačka, ne Čačak 94. Dobro, mladost. Nije više ni mladost. Nije više za mladost, dobro. A ti si 2006. znači ti si bio mali kad sam ja govorio o tome kad ste sve redom pobeđivali. Dobro, ja sam mislio da treniraš hokej na ledu, a navalio sam. Aleksej, je li ovo najveći dokaz te ljubavi, zajedništva, drugarstva, ovakvi nastupi, odnosno ovakve akcije? Sigurno, sigurno. Pogotovo to neka humanost koju su svi koji smo iz škole zapravo želeli da pomognemo. Pogotovo i prošle godine smo isto spremali za Ognjena i pomagali njemu. Sada je ovo još veći neki gest. Više nas je bilo uključeno, dosta se potrudili. Također htio da zahvalim svima iz škole koji su se potrudili, koji su išli po raznim školama srednjim, poradavali bedževe i
humanitarno u svakoj mogućnosti pomogli. Dali svoj doprinos. Tako je, tako. Imam sad da prekinemo jedno trik pitanje za tebe. Pazi ovako, bit će nam gosti, ali na kupu u Nišu, kup Radivoja Korać u košarci, igraće Borac protiv Čačka, Borac iz Čačka protiv Čačka 94. Za koga ćeš da navijaš? Pazi šta ćeš kažeš. Teško pitanje. Neka bude nerašano, pa neka igraš do dožetak. Dobro, hvala ti. Daj svojoj drugarici i koleginici. Nju pite, pošto ja ne smijem nju da pitam, jer ona je Anđelija. Da, ko je dao ime Anđelija? Ne. Pa, složili su se i tata i mama. I tata i mama. Ali ja Anđeliju ništa ne smijem pitam, sad ti pite Anđeliju. Ali ne o košarci. Ne koju Anđeliju, Anđelija, evo ovo što je rekao tvoj drug Aleksej, pa samo ovako smo najjači svi zajedno. I ovo su stvari na kojima pokazujemo zapravo kako smo položili sve predmete i najvažnije ispite života, a to jeste da budemo drugari. Pa tako je. Ja sam ove godine maturant i ja završavam i mnogo mi je drago što sam deo ove organizacije svega ovoga, ove ekipe i nadam se da ćemo mi ovako pokazati primer deci, a i odraslima kako treba da pomognu drugima i da probude dobrotu u sebi i da njihovo malo nekome može značiti mnogo. Uvek. I kako to sve treba da izgleda u školi, je li tako, Dunja? Tako je, da. Pa mi se trudimo da ono što mi radimo najbolje iskoristimo na najbolji način i da neki naš doprinos koji možemo da, kažem, doprinesemo da uradimo ono najbolje što možemo. Nego šta? Dobro. Žute Dunje ili Dunja sa ormara? Može, Dunja Vujić. Dunja, daj nam reći još jednom u Dadovu kada? U Dadovu u ponedeljak 29. januara od 18 i 20 časova, s tim da su karte rasprodate, tako da ne možete da nas gledate. Dođite ispred Dadova da navijate. Možete kupiti bedž. Možete kupiti bedževe. To smo pokrenuli, pošto su karte baš brzo bile rasprodate. Bedževi su u prodaj, kao što smo već rekli, po školama. I to je još jedan naš način da pomognemo. Sad želim od vaših drugara da čujem aplauz. Kako su dobri bili? Dobili su dobar aplauz, šta vam kažem, deco? Hvala, pa imamo i mi bedž, naravno. Hvala puno. Da dođemo do te mirne luke svi zajedno i da zamislimo samo najlepše. Dadovu u ponedeljak. Hvala vam mnogo, divni ste.